I zdravo svima, ovdje Serbian Gaming Legend. Danas igramo nešto novo, a to je DayZ. Igram DayZ mod, postoji DayZ Standalone. Za one koji ne znaju, ovo je zombi igrica. Ovo je zombi igrica i ogroman je svet. Kao što vidite, ogroman. Jedan lik je uzeo i pobegao sa biciklom, drugog su ubili i ovu dvojicu su ovdje timovali su se pa su ih ubili zombi. I snijamo sa mojim kumom. Ok, mi smo kod bow dealera. U ovoj epizodi ćemo probamo da se nađemo. A ja sam ovdje našao tank, Nikola. WTF? Nikola, našao sam tank. Ne možeš da uđeš u njega. Ne mogu. Ja sam kršen. Oh, fuck. Šta se desilo? Crkao si? Ne. Fuck. Mene već jure zombi. Kad uđemo u kuću Znaš zombi koje sam stvari imao, čoveče. Imao sam FN Fall. Sa mnogo municije. Da. Reci mi ko me ubio. Ne znam. Pa vidi li piše? Mislim, ne piše, samo piše Johnny was killed. Rise, motherfucker! Za malo da mu udari zombi. Mićo je bleeding zombi. Nemoj da si peder, Mićo. Tog zombi ima da zove Mićo. U suštini ova mapa je kao Rusija. A daj, Mićo! Beži! Čekaj, možda ovdje dođemo. Wow, bravo. Šta radim? Prestani da šutiraš vazduh. Ok, Johnny, gdje ćemo se nađemo? Tu se spona, tu se borimo opet pa da vidim. Ok, super, ovdje je crno. I da, ne želimo da padnemo sa visine od 1 metar, zato što ćemo jako da umremo. Ne, nećemo, pa dobro. Dobro, polomiš nogu. Tako da imamo staklene kosti, a stomak od čelika, možda ne jedeš 2 nedelje. Da se sponovo. Gde? U baloti. U baloti? Brate, ali smo daleko. Ja pokušavam da pobegnem od ovih zombija, moram da nađem neku kuću koju mogu da uđem da promenim stvari i da ih killam ili nešto. Da prvom samo pobegnem. Ovo dobro, nije mi toliko daleko, černo, ali dobro. Pa černo, ali ja sam, brate, u bow dealeru. To će nekom upucao. Što je ovo? Našli smo šutkan! Već! You die, motherfucker! Viš, oni sad... Da ovdje imaju neka tuča. Ne, beži! Mićo! Ostani da mogu te upucam. Super. Pao sam mrtav. Ne! Vratno su me oni hakeri opet ubili. Ako ne znate, ima neki hakeri valjda na tom... Na tom kao... toj baloti. Pa... Samo sam odjednom... Ne mogu da ga pogodim. Znaš šta mi se desilo? Bukvalno sam bio u sobi. Nema šanse da me pogodi jer mater nije imao prozora, imao jedan prozor. Čak nije mogu da me pogodi jer sam odjednom... padne mrtav. Fuck. Nema više ni municije iz ove. Kako da imam municije kad oni zombi ko bolesnik? Mislim, jeste bolestan. Juče sam vidio Anonymous zombija, ladno čovjek prolazi kroz vrata. Mora da je bio Anonymous kad je postao zombi. Samo mu fali ona maska. Ok, daj da pogledamo. Stavimo elektro. Yes, imamo hatchet i imamo zombije koji juri ka nama. Stani! Tako. Sad nemoj da mi prilaziš. Ne. Još jedan korak i ubit ću te. A prvo mi daju municiju da te ubiju. Fuck! Run for your life! Dobro. Kada stanemo u baš ne mogu da mu udare, tako to je bug. Nikola? Da. Mislim on će da... On će da uzme da te... da pokuša da te uradi, da pokuša da te udari, ali neće mu poći za ruku. Idemo u černo elektro idemo. Onda ću tamo predat crkven, ali... Kako moram da vidim tamo više ne da? Juče bio neki čičo upucan u elektro, ima se dobre stvari.
Neki čoban. Da nije čoban, Šaban samo- Čaulić. koga vide pucaju ga. Da, već. Znači, kako neko treba ovdje da bude hero, da, postoje rankovi, možete da budete bandit, možete da budete heroj, policajac, još neke stvari. Ne, to je samo na nekim serverima su oni stavili. Imaš survivore, to su obični ljudi, Da, imaš hero. heroje, za njih moraš da imaš humanity više od 5000 ili više. Da, što znači Imaš- da ne ubijaš ljude nego da im pomažeš. Ne, nego da ubiješ što više zombija i da... Da pomažeš ljudima. Da bloodbaguješ i da im daješ medical equipment, tako to. Da, A da budeš bio i da ubiješ bandite isto. To je najbolji način da postaneš hero u ovakvom. da, A da postaneš hero, misliš treba ti bandit? humanity minus 2000, a meni je 6. Misliš bandit da postaneš? Da, da. Tako da, meni je 1958 humanity, vidite. Kod meni je bio 3,5 pa sam naletao na jednog lika, ubio ga. Meni je bio oko 3,5 vrate pa sam naleteo, pa sam vozio bajsko nenormalno i neki me roko jednom sa snajperom i odljeo u pičku materiju. Zapucao sam se u zid, pola glave mi je ušlo kroz zid. To je bila Ima najbolja jedan lik, stvar. Testicles se zove. Testicles. Okej, daj ćemo se nađemo. I on samo juri po ovom, po plažama, tako znaš. To po tim brdima oko plaža. Aha. I ko se sponuje, on samo uzme i upuca ga sa snajperom. Je. Pazi, sponuješ se, nemaš ništa. I on dođe i upuca te. I tako pravi sebi... Ste bandit. Da. Mislim već jeste. Što želi, ja ne bih volao da budem bandit. Jer dobiješ nešto specijalno kad si bandit? Pa možda ideš kod bandit tradera, malo lakše zarađuješ pare nego survivor. Mislim, najbolje budeš heroj, onda najviše para zarađuješ. A možda se banditom. Isto nije baš. Volim da budem. Pa ubili su Testiclesa. O, testicles mu skinu. Okej, gdje ćemo se nađemo? Electro power plant, da li je to? Elektro. U power plantu, znaš. To je market tamo kad dođe. Ajde se nađemo kod crkve elektro jednostavno. A lakše mi je u power plantu, a dobro, tamo će ne. Jer i ne znam da je to. Zoomuj na elektro i... Što se desilo? Ništa, vozim bicikl ko manijak. Dobro, čekaj. Kako izgleda samo? Pa znaš tamo da ima kao onaj industrial building i pored njega fire station, znaš to? I ima onaj kao ogroman toranj. Ajde se nađemo ka levom ulazu u elektro. Kod one autobuske stanice. Tu ti je bliže, mislim. Ili ako hoćeš možemo na onim dokovima. Može i na dokove, ajde. Stavit ću da bude kod ulaza na dokove. Prvo moram da odem u Let's go. power plant da nađem neku pušku, znaš što i onda idem tamo. Još 4000 metra meni. Meni je još 800. Da ću da trčim. Aj prvo moram da odem da lutam neke stvari. Može bajk da vam se polomi, ali samo ga redeployujete, spakujete i ponovo ga stavite i onda mu je puno sve popravljeno. Tako da je to baš lepo. Mislim, na ovom serveru tu da postaviš bajk i dobiješ se neke stvari, na primjer dobiješ ono što ne bi trebalo da se dobija, trebalo bi samo da ne trebaš da dobiješ ovu sekiru, mapu i toolbox. Da. A ne bi trebalo da se postavi. Ali na skoro svim serverima se dobija mapa i tu. Dobro, ne baš toolbox, ali toolbox je Mapa sve su kao dobro. je bajk. Da, inače bi samo trebalo da se stvori sa flashlightom i painkillerima. I valjda banditom, valjda. Ali glupo je kad nemaš mapu, mislim. No, svi ti daju mapu zato što jednostavno mnogo je zabavnije. Da glupo je ako trebaš da tražiš mapu, ne znaš uopšte gdje si. Pa da, a mnogo se lako nalaze tako da. Sve da odeš, uteš, pub, ili neko da crveni grada, svako ne nađeš. Da, ali ti trebaš da znaš da je grad, brate.
Aha. Šta ćeš sad? Pa, dobro. Ja, juče sam snimao bio nešto, ali bio mi loš mikrofon uključen isto da Daisy. Tako da nisam postavio video, uzeo sam na boljem serveru da snimam sad. Našao sam bio auto i sve to. I onda sam shvatio da mi je sranje bio mikrofon uključen. Dobro, našao sam pušku. Dobro. Ne, ovo je talking. Koju pušku si našao? Ovu L8A2 holo, ali ja uzeo sam AK. Ok, ću da stanem ovdje da pogledam da li ima nešto po ovim kućama. Evo ovdje još jedna puška. 8 zombija. Okej, backpack. Oh fuck, zombi. Come at me, motherfucker. Što je ovo? Našao sam kompas. Dobro. To ćemo da koristimo. Pa iskreno ne znam za šta ćemo da ga koristimo. Mislim, kad imam mapu nekako mi nije mnogo potreban kompas, samo stavim waypoint gdje hoću da idem. Da uzem Kensa unknown. Slugs, mislim da je to mogu za shotgun. Kaj imao sam imam tu pušku. Okej, imam i ja pušku. Ali ne znam da li... Remington 870 sa flashlightom. Pa imam rafalnu AK, vrate. A, dobro. To je već bolje. Imam i Uzi za sebe. Čekaj, ovako. Samo da neko nije na sniper hero. Tak. Pušku. Može biti ovdje. Mislim sakaj negdje se bandidžom. Nema municije za pušku uopšte. Pa imam 29 metaka imaš u ovom. Ili 28. Super. A ja u svojem imam jednu pušku sa 60 metaka, to jest ima 2 šaržera, a šaržera ima 30, imam Uzi. Našao sam pištolj. Koji? Sad ću ti kažem, neki izgleda sa prigušivačem. Znači prigušivač je po meni nešto najžešće. Neki Makarov sa prigušivačem, nemam pojma. Makarov SD. Da. Sad ćemo ga skrovam. Nemoj da se Evo, ja moraš. sam stigao. Bum! Nema municije. Ha! Ispali me. Evo, ja sam na 200 metara od... Ali ima mnogo zombija ovdje, tako da... Ima karona, pištolj, nema municije. Ne! Crkni. Ha, džubre. Daj, bleedinguje. Nemam bandage. Johnny, bleedinguje mi, nemam bandage. Dobro, idi nađi ga. Baš ti hvala, ne bi se... Pa nemam ni ja bandage, on ne bleeding. Nemoj da si me udario, džubre, jedno. Kako si me udario? Beži. Sorry. Pokvarenik. Crkni. Napada me jedno 4-5 zombija. Uzimam bajs i begam odavde. Ćao. Get in. Beži. Lol. Malo ste se zajebali. Evo sam ti ja ovdje bandage. Odlično. Ja sam na 2500 metra od onog doka u Černu. Ja u elektru. Našao sam municiju, a ne za ovu pušku koju ti imaš. Evo ima British Scout Pack. Wow, imam 6 FPS 7. Kako sranje. A ja ću krenem ka tebi. Evo ga ovdje jedan mrtav lik. Okej. To nije loš znak, jer da. Okej, možda malo. A ne, to je sasvim cool. Da. A ja ću krenem trčim ka tebe. A čemu ideš? Ili ideš ovim putem ili ideš preko zemlje? Idem bajsom preko puta. Šalim se putem.
znači. Upravo sam vidio military zombije kako je pretrčao ispred mene. Ubio sam military zombije i zašto sam našao? Šta? Municiju za tvoju pušku. Za pušku koju sam ti našao. Oho. Mislim, sad imaš... Ću da ubijem ja military zombije, čekaj. Nemoj, pusti. What you gonna do about it? Boom! A fuck, probaš. Ne! To je moja bicikla. Šta sad bežiš, pičko, a? Crkni. Ubio sam. Koliko ti još metara treba, Maco? Ne, sad ću ti kažem, samo da lootujem zombije da vidimo nešto. Nema ništa! Kako govno. A mogu da ga... Što ne mogu da mu uzem garderobu? To je mnogo nevjerojatno. Na nekim serverima kad ne možeš da uzmeš garderobu. Ovdje možeš tamo odlučiti ljudi. Znaš gdje se nađemo? Nećemo tu, bolje da se nađemo na Otmelu, to je jedno ostrvce. Ostrvce? Da. Poluostrvce ili ostrvce? Ostrvce. Da, ja ću te čekam tamo na obali pa da ti dam bandiš pa da onda mogu plivamo. Znači tamo je mnogo dobar loot. Aha. Okej, pošto vidimo ostrvce neko. Ili ima kao jedan toranj na njemu? Da, ima. Cool, tu na tom ostrvcu. Ali sad čekaj, ti stani na obalu, ja ću da vidim gdje si. Okej, ja ću sad da vozim još malo autoputem dok ne dođem do tamo, pošto sam brži i onda ću skrenem levo. Čini mi se da vidim ulaz za elektro. A ne, znaš gdje trebamo se... na Otmelu. Okej, ali... Otmel. To ono kao strmce... Kod... Ima kao jedan toranj, ima i fire station i svašta nešto, to su oni stavili da bude na tamo. Ja sam kod doka, ili tako nešto. Ka Mišovu. Ka Mišovu. I onako put kreće da vodi ka tamo i onda se prekine, ne možeš da dođeš tamo. Dobro, nije to, čekajte vidim gdje. Jesi na Pjemišovu, ka Mišovu? Ne, sad ću... Ne, ja sam u elektru kod onog doka. A ja sam došao ka Mišovu. Čekaj, onda smo se išli. Okej, znači da se nađemo kod onog malog ostrvca Drakon, ili gdje? Ne, kod Otmela. Pa to je poluostrv. Mislim neka vrsta. A nije. Vidit ćeš kad budeš došao ovdje. Pregazio sam zombija sa biciklom i polomio mi bicikl. Pa jok, šta si ti mislio? Ovdje ti si polomi noga kad padneš s jednog metra. Šta si ti hoćeš sad? Jel ti još uvijek blidaš? Da. Samo ide putem. Ne, jer treba da mi treperi onaj kao krst. Da. Ne blidam onda. Pa ide krv iz tvojeg tijela. Ne. Danas je doček prve godine. Oh my god, ne! Zapuca se u drvo. Fuck! Šta? Posmrt. Mrtav si? Neko te Samo- roknuo. Pa ne, samo odjednom ja uzmem da lutujem jednog zombija što sam joj... Čujem ovako. A sad bleedingujem, odjednom sad mi izlazi krv iz tela. Znaš što mi se desilo, odjednom samo piu, padne mrtvo. Čuo sam da je neko roknuo. I ja sam u kombatu sad, zato što je neko roknuo. Fura je kad nađeš nekog da svakih 5-6 sekundi okineš tu kod njega da ne bi mogu da se kombat loguje. U stvari ne, da ne bi mogu da se loguje, a da prvo vidiš kombat. U stvari, potpisano je njega. Okej, hoćemo još uvijek na ostrvcu da se nađemo ili... Ne, ovo je lako. Dobro. Nemoj, zbog čega? Zbog onog tipa što puca. Ne. Okej, onda da se vratimo u elektro, pošto sad imam samo napred različit. A gdje si ti spawnovao? Neću da vidim. Evo, si spawnovao. Okej, sad mi je popalim bajs.
Izaberi gendera. Je li ispisano ko me ubio? Mislim da nije. Pa nikad ne ispiše kako je ubio. Gdje sam se sponovo? Gdje sam... Solči... Ti se ubijem, brate. Što? Gdje sam se sponovo? Gde? Kod Ball Sailora, onam, Sol... Upravo sam vidio na sred puta čoveka koji je mrtav i leži pored njegove bicikle. Znam to. Što im da li ima neki loot čovjek? Da skočim se zgrade. Ništa. Gear. Super, da, dobro. Painkillers imao je hatchet, imao je mapu, imao je terminal pack. Uglavnom sve što sam ja imao. Znaš ti kako sam ja nesrećen, znaš što mi se radio? Znaš što mi se desilo? Oh fuck. Kad sam još na početku videa ugla. Ne, vadi pištolj. Vadi hatchet. Čekaj, sad sam trenutno u borbi s zombijem. Se bokšao sam vidim. Srkni. Imaju neki ljudi, na primjer ovdje ko ovaj Asada Shinon ili ovaj Testikus ili... Imaš neki tako koji su bukvalno 24 sata uvek na serveru. Ok, možda si igra ovih... Ovaj Andrew je opet na serveru. Ti je bio lik kog smo ubijali. Ne, nismo Andrew, a onog... Kako se zove? Pa i Asadu smo ubijali i Andrewa smo ubijali. A da, rekli su, moji prijatelji ima da dođu i da te ubiju, znaš, i onda smo ih razbili sve. Document, koji će mi kurac document? Vjerojatno piše ovo čovjek je bio peder. Ali stvarno, gdje se on? He was a gay. He was a gay. He was a man. He was a man. And he acted like a woman. He was a gay. Šalim se. On je bio, he was a gay. And he was a little girl. And he was afraid of the dark. Znaš šta, sad ću se spucam u zombije. Daj! Komarovo. Što bežiš, šta? Komarovo sam. U Komarovac. Tamo samo komarci žive, znaš. 6.500 metara. 6.500 na... Hoćemo kod Doka da se nađemo elektru ili? Ne znam, idi ti luti, ja moram da nađem način da se ovo... A da, ima ono kill. Moram da nađem način da se ubije. A da, ima ono kill. Kill. Moram sačekati 2 minuta da mogu to da ubijem. Za to vreme da nađem zombija. Jeee. Fresh meat over here. Fresh meat. Daj, ne možda se popuši uz merde, uz stepenice sad. Come on, everybody, fresh meat. Ima nijedan zombi ovdje. Zomboza. Zadavni. Jedite me zadavni. Želim da... ušao sam u combat. Đubre jedno. Jej. Nisam ušao u combat. Imam 5900 i nešto krvi. No. I ne gubim ga. Neću weapon maka. Ovaj zombi je mnogo pela, znaš. Ušava da me udari, a skoro maši. Evo ga ti sad. Što je ovo? A daj, Kill me. Možda ovo može da mi. Čekaj, open bag. F1. Klikni F1, moca. Što? Da ti kaže da cheatuješ. Da hakuješ, da. Zato što se hak koristi na F1. Valjda. Tako nešto. Daj, koju municiju koristi ova moja puška, Remington? Što koristiš? Slagove. Valjda oni kao 8 round slag ili tako nešto koristi. Pa je. Neće da je repetira ovaj debil.
Po koje slagove imaš? Imam 15 round slug i 2 round slug, a Pa combine... dva round slugovi su ti za double, za ovaj double barrel shotgun, a 15 round slug su ti za Winchester. Mogu combine 8 round slug. I sad... Da, probaj to. Ali kaže combine ammo failed, you need at least 85% capacity to fill the mag. A pošto je pun, brate, mora se istrošiti. Jebi ga, šta da kažem. Neću opet. Bag. Gdje je hatchet pa? Malo broje šabana. Hatchet. Boji hatchet. Brate, malo me smara inventoriju, malo zabano. U boru sam. Pa to nije tako loše. Valjda, ne, to jeste loše. To je loše. I što smo našli? Ok, našli smo neki aut, ovdje da vidim. Da li uzmem iz bora da dođem... Koliko ima do elektra? DMR mag, jer mi treba to. Jer imaš što kuša. DMR. Da, DMR. Ne, nema DMR. A ne vas misliću. Da, uzmi to obavezno da uzmaš. DMR municiju, znamo čega, znaš čemu ti sve služi DMR municija? Naprimjer, evo ja sam upravo načao snajper, za koji mi služi DMR municija. I evo ovdje sam našao malo municiju za... Pa dobro, onda treba tebi. A šta sam... O, mogu je našao sam smoke i grenade, znaš? Okej. Granata! Pušte je ovo. Čujem zombije desno. Našao sam M203 Flare White, M9 SD magazine. Ola, može i bolje. Super! Pao sam sa pola metra i pola mena. Ali sad ti trebam ja da ti nađem morfin, jer da? Ne. Ne, seriji. Hoću da me zombi pojedu. Abi daj. Onda pek vijekao. Koji uopšte neće da mi registruje bajs. Alo bre, šabane. Naravno, bajsu ne treba registracija. Ne u tom smislu. Nego neće da mi registruje bajs uopšte da ga vidim. Ne mogu da se popnem na njega da ga koristim. Alo bre, šabane. Bajs. Mislim, mogu bi da mi da pobijem sve ove zombije ovdje, ali mislim... Posto bi morao da puzim 7600 metara, to će treba trajati jedno nekoliko... A daj! To će trajati nekoliko sati. Polomi se, đubre jedno. Ne mogu da koristim bajs, sad moram da pešačem. A daj, kako glupo. Ej, pa ima oni čovjek što je bio na sred ulici, on ima bajs. Gdje bežiš, pičko, a? Našao sam zombija koji puzi. Samo brzo vidim da ne nečega. Ja sam ubio sam sebe. Daj. Marija! Daj mi zatvori vrata. Već srkni više sa bleedingujem. Treba zatvorim vrata. O, čoče. Gdje je onaj naš drugar? Sad bleedingujem. O, daj.
Jer mogu nekako da napravim bandage od stvari koje dobijem. Morali smo pasnu, da, ovdje trebamo da pijemo vodu i da imamo sve kao. Tako da je baš ekstra igrica. Može i da se razbori čovjek. Da vidimo da li imamo ovdje neki. Onda možemo na različne antibiotike. Da. Aha, što je ovo? O! A ne, mislim se sam našao makar u SD magazin. Hej, Mislim municiju. sad da vidim da sam se spao. Okej, našao sam G17 mag i našao sam Opet! i i 3 round AK. Uzet ću kada ćemo. Koliko mi daleko ovaj elef? A? 7000 metara. 4800 metara. O, ali našao sam British Assault Pack. I A pištolj. znam, to sam ti ja i rekao to sam ti ja rekao da sam ti našao, se sjećaš? Da. Da uzmem da se vozim 4800 metara ili... Ne, vozit ću se, ajde. Što da ne. To vozi se. Koja, imam Makarov PM. Šta je sad ovo, jer ima municije. Ako ima municije, bolje... Nema municije, onda mi bolje ovaj drugi Makarov, gdje je? Jer bolji Makarov PM ili Makarov SD sa prigušivačem, mislim što je. Pa sa prigušivačem normalno. Pa da. Ne znam možda. Jesam to vidio nešto već se šoljamo se čini? Da, obično su stvari već se šolji. Mislim, ne znam kako je Painkiller u toj zgradi završio već se šolji, ali eto. Neko sere Painkillera. Kakvi debili, brate. Ja ne verujem, ovdje zombije može ladno da vidiš kako Kenja na sred ulici. Sad trebam da nađemo onaj bajs što se onaj čovjek skršio ili nešto. Aha, evo ga! Okej, imam baš dobru pušku. Ja sam hajdovao body od ovog čovjeka, zašto još je tu? Mogu si da mu uzmeš ovaj close i... Ej, možda on ima bandage na sebi. Ne, nema. Take clothes. Uzu sam ga ja. Đure jedno, papajno. Super! Znaš šta mi se desilo? Penju se zombi, ja trčim pored njih i da siđem niz stepenice i trebam da siđem po stepenice, zaglavi me zombi i ja propadnem kroz put, padnem, polomim nogu i sada me jede 7-8 zombija. Šta? Sad. Crafting knife. Hunting knife, crafting knife. Pomeri se, jedno ti je chat. Ove rečenice ne vidim zbog chata. Ne, pomeri na hatchet, brzo. Što nas udari još jednom. Brzo! Znaš šta kaže ovaj admin, ovaj Buki admin? Kaže, imamo igrača koji je Japanac, koji iz Japana došao. Imam Sledgehammer head. Diskonektovao sam se slučaju sa sebe. Sa Ti čovjek. to bi tako ide bolje nego meni. Kome, meni? Da. Znam ti. A daj, zašto? Znači, ovdje mi kaže, neko je was killed by ne znam koji weapon. Znači, to me toliko nervira. A taman kliknem da pogledam šta mi treba, brate. Najviše mrzim kad nemaš puno krake da ti je ovako bela slika. Dobro, da smeđeš glave, popraviš to. Da, ja nemam ni bandage, kamo ni bloker.
A blidaš. Mislim, treba mi hunting knife da bi napravio. Daj. Gdje sam uopšte ja? Da, čekaj. Idem dalje sam. Prvo da vidim sam. Sam u elektru. Sam blizu, ne? Da, ja sam tu gledam. Čekaj da napravim bajs i onda da... Moj bajk. Moram da stišem malo da izi, čoveče. Ja zaboravim, tako da treba da stišem. Cannot fire. Trebalo je ovo bolje. Juče kad sam snimao, a sad sam opet zaboravio, to je mnogo nervira. Izvinite zbog toga. Znači, sad sam opet zaboravio bio da uključim, da smanjim zvuk, zato što se juče tako čuo Daisy, znači ubijete skroz, sve ako čuo. I sad, se crkni! No sve, ti da crkneš. Jer brzo gubiš krv. Ne, baš brzo. Pa, od kako si me pitao, još uvijek mi stoji na ovo koliko sam imao. A daj, već si sjebao bajs. Pratio sam. Pogledaj. Wow, kako sam brz. They see me rolling, they hating, controlling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Pa idi, sad će mi da probam da pobijem ove zombije pre nego što se... Ne pobije mene. Pre nego što ih bude previše. Ima ih 3. Crkni. Čemu se ti biješ protiv njih? A? Čemu se ti biješ protiv njih? Sa hatchetom. Da. Crkni. Crkni. Ok, ako nijedan od ovih nema makar nešto. Ništa. Ti. Aha, izgleda ima nešto. Imao je biomit. Imao je hranu. Treba mi hrana sad. Get in. A ne, neću get in. Jet. Pack vehicle. Ajde. Za 40 minuta se restartuje server. Koliko dugo video traje? Video? Brate, trebalo bi da traje makar 20 minuta, onako nešto znaš, ali ja još uvijek snimam, tako da... Koliko traje? Trajeće negde oko pola sata, 40 minuta možda. 40 minuta? Treba ćemo 300 godina da se uploaduje, ali dobro, ajde prva epizoda pa. Da bude malo duže. Pa inače ja mislim da su epizode da izvijaju onako tako 40 minuta. Mislim, meni barem to onako, normalno. Ovdje. Fuck! Dobro, nije se skrčio danas. Imam problema. Desno. Ok, sad da nađemo hospital u elektru. Šta je ono bilo na sred puta? Našao sam nekog golance na sred puta. Wow, ta animacija kad ideš u nakon sa bajsom. Našao sam maleckog kostora na putu. To znači da je neko tu umro. Oh shit! Šta sad ako mene neko snajpuje? Vozim bajs. Oh fuck, ne. Ovo se povio bajs.
Ne, nemoj sad opet. Mnogo je zezno da se vozi bajs ovdje, znači ubijate kad skrećete. A daj, prestani više. Ponovno sam sve elektro. To, ja sam u elektru. Gdje ćemo se nađemo u crkvi? Ne Ovako znam, si imao- čini mi se da sam ja kod Fire Station, ima je veliki dimnjak. A, okej, to ću Onako dobro. i ograđeno je sa... Okej, evo tu sam. Sad ću doći. Ok, ja ću zatvoriti moj... Evo, a, super. Da li si u Fire Stationu ili si u Industrial Buildingu? E pa ne znam. Ili si samo pored? Ne znam, znam da mi je zombi. A daj, beži đubre jedno pokvareno. Hoću da se otvorim vrata, da li je to uopšte moguće? Beži u mene. Ouu! Našao sam mrtvog playera. Srkni đubre. Moću ti si na krovu? Nisam. Ima likne sa sekirom na krovu. Pa ima i mrtav lik na podu, brate, bez sekira. Sad ćemo štima. O, mogu imao je puške i sve to sranje, imao je... Moću, evo ja sam ovdje u Fire Stationu. Buk, ne treba mi buk. Uzet ću ovo. Čekaj, open bag. Hatchet, stavim bag. Čekaj, još malo što je nešto. Ima heat pack, to mi nije toliko potrebno. Mapa, toolbox. Okej, hoćeš da... imaš pušku jednu za mene. Za tebe imam onaj ne, nemam. Svoj lik sa gunbagom. Ok, uzeo sam... Okej, našao sam pušku. Imao sam, imam sada, sad ću ti kažem kako se zove. Imam L85A2, susad. Čini mi se me neko puca, neko me puca. Neko priča ovdje i puca. Ja sam ga ubio. Ubio sam ovdje. Na krovu. O, John, imamo snajper ovdje za tebe. Da, nema municije. Ovog Vladima sam ubio. A otkud znaš da nema municije? Pa nema nigdje municije oko. Sad ću potražim ovdje. Evo ovdje ima jedan Lee Enfield. Da ga ti sam uzmi, brate, ja mrzim da se... Mogu da se čuvam da? Ima ovdje Lee Enfield jedan. Oco? Šta je to? Dobro, ajde, ništa. Onako, koliko imaš municije u toj tvojoj pušti? Ovo je moj. Čini mi se da imam jedan mag. Okej, onda je to bolje od njega. Znaš što puca jedan metak. Okej, nešto sam rekao. Brate, ovo je snajper. A, nema municije na ovoj pušci. Da, znaš koliko mi je... što sam našao. M24 skop. To je ono slično onom soja duplova, ono što si ti imao soja. O, a znaš šta sam ja našao? Našao sam M4A1. Jenka. Jer ovdje ima HLSD. Mislim da ima municije. Da, ima municije za M-ku. Fuck yeah. Okej. Tu mi hatchet. A u bagu je imao nešto. Čekaj, imam hatchet u backpacku, imam hatchet ovako. Šta će mi dva hatcheta? Pali, brate. Odsud, ti još uvijek bliduješ. Ne. Ali imam 4510 krvi, tako da nije baš... Nije ti baš lepo, a? Da. Ok, sad ovako. Bacim ga u bag. Uzem ovu pušku. Mislim, ja kao da imam snajper, ovo je
Ovo je M16A4, ali ima sve za snajper. Okej. Kad se dođe u ovu drugu zgradu Čekaj prodati? samo da pokupim ovu pušku da mogu da je prodam, pošto u 3 da City i ono da kupimo sebi auto ili nešto. Okej, čekaj, ja sam se popeo na vrh. Dođe u ovu drugu zgradu, znaš ti koliko ovdje ima ovih rifle-a i svašta nečega? Okej. Čite promijenimo M-ku. Wow, šta ćeš ti ovdje, đubre? Beži. Ti, znaš kako bi sad mogu da te pogodim u glavu, da, ajde. Ko puta ti? Ja. Moram da ubijemo pedera ovdje. Gdje? Hoće ja mogu da se popnem tamo na onaj hill kada snajper. Mići imao bandage, kako? What a coincidence, aha, kako se... Dobro, sve jedno ne bleedinguje više, tako da imam 2 bandage-a. A nisam mi potrebno. Baš žešće izgleda ovaj snajper, baš. Okej, idemo u ovu zgradu preko puta. Shit. Mislim si zombi. Vidi pušku. Vidi moju pušku. Dođi, moco, prati me. Prvo imaš jednu pušku ovdje. Hoćemo budemo banditi ili heroji? Pa ja ću budem bandit, ti što hoćeš? Bandit i heroji work together. Okej, ova puška bolje od Emke, a? Ne znam, pogledaj iza tebe, ima još jedna. Tu pušku ja hoću. Ili ja imam municiju za tu pušku. M4A3. Ja imam municiju za tu pušku. A ja imam M4A1. Samo je mnogo... A ne, nema municiju. A ovo je neka vrsta mašinke, jer se za bolje pare prodaje MK. Ovo je sniper. Jer se za bolje pare prodaje MK. Imaš M-ku? Da, to. Municiju. Imam municiju. Imaš na podu municiju. Da, municiju. Možda uzmeš, imaš još jednu, mislim, ajde da ti pokažem još tih puški. A u stvari mislim da neće da ti se sviđa taj scope, zato što... A čekaj, samo ti kažem, jer će bolje da se prodaje MK, ili će bolje da se prodaje L... Ne, MK se loše prodaje, MK se prodaje za jedan gold. Neću MK. Fuck! Za malo da padnem, da pojem nogu, saplete se čovjek. Ja sam našao i silenced pistol. Odsad siđi ovdje, ima ti pokažem još nešto. Čekaj, vidio sam nešto ovdje, samo pogledam. Ovdje je Enfield, nešto. Shit, slučajno. Viš, imaš sad ovdje ove dve puške, pa izaberi se. Pa, brati, imam i ovo ovdje kod mene, ne znam koja je najbolja. Ne znam, možda uzmiš jednu da je prodaš pa sve. Ili ja mogu da pick-upujem jednu. Po tebi jer jači M60 E4 ili M249. Ja ću da uzmem jednu od ovih pušaka, uzet ću ovu... Koje ti želiš da uzmem da prodaš? Čekaj, izbaci mi ovu pušku iz bega da viš koju pušku imam, okej? Okej, imaš tu, ne, izbaci tu pušku iz bega, to je stvari. Okej. Sada da... Ja ću da uzmem jednu od tih puški, samo ti prvo uzmi tu četiri. Ne, znam koju ću pušku da uzmem, ima jedan snajper gore, ili hoćeš i ti snajper da imaš? Čekaj, prvo da pogledam, molim te, znači. Ovo... Sad ga... Kako ovo zna? A ne, sviđa mi se. Uzet ću ovu drugu. Off bag. Scope. I... ovdje bacim.
Ne treba mi ništa, znači, okej. Ti treba hrane možda? Dobro. Jedim ja ovo. Malo sam gladan. Okej. I painkiller pozvijena. Painkillers. Okej. Imaš možda blood bag? Ne? Imaš možda blood bag? Čekaj da te... Stavi marke. A daj, nemoj da se pomenaš. Ajde sad. Dobro, tagovao sam te za friendly. Johnny. Nikola, teleportovao si se. Gde? Ne znam. Ja sam malo ovdje dole kod tebe. Da idem da pogledam još malo. Ali ti imaš municiju? Našao sam Magnum. Dobro. Ti imaš municiju uzmi da. Pa nemam municiju, ali nemam ni na ovom drugom makarovu municiju, tako da... Isto sranje. Samo ne pomeni Magnum. Da vidim da neko ovdje, ako neko dolazi. Vidim AK-47 ili tako nešto. Nikola. Šta je? Vidio sam neki AK ili tako nešto. Dobro. A? A šta je? Ne želim da padnem dole. Okej, ja mislim da je to bilo dovoljno za ovu epizodu. Stvarno je dugačka bila epizoda. Dugo će mi trebati da se uploaduje. Ljudi, volim vas. Molim vas, lajkujte, sabujte i to. Komentarišite. I nadam se da ste uživali. Bit će drugih partova. I vidimo se. Ćao!